Savet za pravdu po meri čoveka prepoznao je potrebu za unapređenjem komunikacije između sudova i građana, uzimajući u obzir veliki broj sudskih postupaka. Na tu temu iz Sombora javlja se koleginica Vesna Milanović-Simičić. Vesna, kakve će koristi imati sudije i građani i u kojim gradovima? Srdečan pozdrav svim našim gledalcima i vama, moje drage koleginice. Ako vam kažem da je u 2023. u Srbiji bilo skoro 2 miliona sudskih predmeta, mislim da to dovoljno govori koliko su važne ovakve edukacije. One će biti sprovedene za sve sudije iz Srbije u 4 grada u našoj zemlji. Konkretno o ovoj temi razgovaram prvo sa Nebojšom Đuričićem, predsednikom Upravnog odbora Foruma sudija Srbije iz Beograda. Dobroveče, ja sam upravo spomenula jedan samo deo, konkretno kada je reč o edukacijama, na koji način se unapređuje ta komunikacija i šta će to značiti za građane, a šta za sudije i unapređenje uopšte te komunikacije? Dakle, u okviru projekta Pravda za sve, USAID-ovog projekta na kome je Forum sudija Srbije partner, tokom naredne godine organizovat će se edukacije sudija, dakle, vezano za unapređenje njihovih veština komunikacije. To je veoma bitno kako bi građani ostvarili kvalitetniju bolju pravdu, dakle, da bi se njihovi prave interesi bolje razumeli pred sudom. Veoma bitno jeste da način na koje same sudije komuniciraju sa građanima. Kada govorimo o poverenju građana u institucije, odnosno u naše sudstvo, kakav je tu vaš komentar? Pa, mislim da je situacija mnogo bolje kada pratimo analize građana koji su zaista bili u sudu i koji su imali iskustva sa sudom, da je iskustvo mnogo bolje, ali svakako to je nešto na čemu trebamo da radimo i to i dalje da unapređujemo. Hvala vam puno. Dakle, a sa nama je i Dejan Petković, sudija Osnovnog suda u Somboru, koji će nam reći kakva su to iskustva ovde sudije u Somboru i konkretno kada je reč o Somborskom sudu, na koji način može da se unapredi ta komunikacija, gde je tu, na čemu treba poraditi? Najpre dobroveče, da, lepo ste rekli, Sombor je jedan od gradova zapravo u kojima je osnovan Savet za pravdu po meri čoveka, a ono što je negde bitno u okviru tog saveta je proisteklo kao potreba zapravo bolja edukacija sudije u pogledu komunikacije, odnosno unapređenje veština komunikacije sudija. Suština veština komunikacije koja se zapravo danas počela da se sprovodi i koja će se sprovoditi između ostalog i u Somboru jeste u tome da se sud, odnosno pravosuđe, demistifikuje na neki način, da se više približi građanima. A kao krajnja posledica toga jeste da građani izađu zadovoljni. Nezavisno od toga da li su oni uspjeli u sporu ili ne, zapravo da na neki način kada se bolje čuju i razumeju, onda se osjećaju i uvaženije na taj način. Tako da suština jeste da građanin bude zadovoljan sudom i svojim postupkom koji ima u sudu. Konkretno, kada je reč o Savetu za pravdu po meri čoveka ovde u Somboru, znamo da je formiran. Da li još možemo očekivati neke aktivnosti? Apsolutno da. Do sad je održano, zapravo bile su dve sednice Saveta za pravdu po meri čoveka. Treba da bude treća početkom naredne godine, a aktivnosti koje treba da se sprovede jesu i edukacije ne samo sudija, nego i zaposlenih u Centru za socijalni rad, tužilaštva, prvenstveno u pogledu borbe protiv nasilja u porodici prvenstveno, a onda i svih vidova nasilja zapravo. Hvala vam puno što ste govorili za emisiju Razglednica. Hvala vam. Dakle, to su bile aktuelnosti i radi se na poboljšavanju komunikacije i na unapređenju samog sistema kada je reč o sudskim procesima, ne samo konkretno ovde u Somboru, dakle su i ove edukacije počele, već radi se o tome da se to sprovede i u svim ostalim gradovima u našoj zemlji po određenom sistemu u 4 grada u Srbiji. Toliko za ovo uključenje. Studio.